Evo manastiru suvi do. Mati i ja ćemo da sadimo ovde krompir. A evo je odmah tu ove kuće. To je već čungula. Koliko se vidi, ja ne vidim. Mislim, vidim ovako, ne vidim kroz telefon. Eto, manastirsko imanje. I tamo skroz, tamo smo juče bili, u onom delu tamo. Eto, ovde sadimo krompir. Ovaj posed je inače poklon za manastir od ljudi koji su ovde živeli. Hvala im i slava svima. Hvala i slava Bogu. Eto, pozdrav. Suvido, kod Blaca. I eto je tu čungula, odatle sam ja rodom, da kažemo, i preci. Pozdrav.